I ove godine, gospođa Kostić Đorđević, država pomaže razvoj poljoprivrede, konkretno u vidu subvencije, zapravo najvećim delom. Ovoga puta kad reč o subvencijama za stočarstvo i voćarstvo, kakva je situacija? Pa objavljena je uredba o raspodeli podsticaja za 2018. godinu, tako da se vidi koja su direktna plaćanja. Uredba definiše koje će se vrste biljne proizvodnje ili stočarske proizvodnje subvencionisati, visinu podsticaja i naravno rokove kada su rokovi za podnošenje zahteva. Znači, za različite podsticaje su rokovi različiti i u različitom periodu godine se podnose zahtevi. Za sve generalno podsticaje pravilo je da se zahtev podnosi samo jednom u toku godine. Znači, naši poljoprivredni proizvođači treba da vode računa, znači kada prođe godina, evo u ovom periodu, obično oni do kraja marta je to bilo, pa su upamtili neki rok 31. marti, što je ranijih godina bilo, na svojim gazdinstvima su radili promene, a promene se tiču dodavanja parcela, brisanje parcela iz biljne strukture, promena biljne strukture, jer se radi i plodored, ne samo smena pšenice i kukuruza, nego unazad nekoliko godina veliki broj višegodišnjih zasada se podigao, tako da ne treba u biljnoj strukturi da se vodi pšenica ili kukuruz ili lucerka ili neka druga biljna kultura, ako je u pitanju višegodišnji zasad, jer se opredeljuju sredstva za svaku vrstu kulture, tako da može da iskoristi to. Ne može koristiti subvenciju za voćarsku proizvodnju ako u svojoj biljnoj strukturi nema nigde registrovano i prijavljeno voćarstvo kao biljnu proizvodnju ili liniju proizvodnju koja se tiče njegovog gazdinstva. Tako da uredba je izašla, sada će za svaku vrstu podsticaja izlaziti sukcesivno pravilnici koji će da regulišu malo bliže pravila igre, znači rok od kada do kada, koja visina podsticaja, šta je uslov koji proizvođač može da ispuni, a konkretno videli ste sada kada ste dolazili kod našu službi da je velika gužva, dolaze proizvođači da konkurišu za podsticaje za biljnu proizvodnju. Iznos podsticaja ove godine je 4000 po hektaru, tako da neće biti više podnošenja u toku godine drugih zahteva, znači podnosit će jedan zahtev za iznos od 4000 dinara po hektaru, naravno prethodno su oni uradili promenu na svom gazdinstvu, sad podnose zahtev i to je što se tiče biljne proizvodnje. Kad reč o stočarstvu, i tu je zaista veliki niz mera za podsticaj stočarstva. Tako je, podsticaj i subvencije u stočarstvu su razni, znači postoje i za priplodna grla, i za ovce i koze je 7000 dinara po hektaru, premija za mleko 7 dinara po litru mleka, za priplodne krave je 25000 dinara, što se tiče organske proizvodnje, svega toga plus, ako je gazdinstvo opredeljeno za organsku proizvodnju, iznos subvencija je za 20% otprilike veći u odnosu na konvencionalnu proizvodnju koja se radi. Tako da, apsolutno, za tov junad je 10000 dinara po grlu. Znači, to su podsticaji koji su u toku godine prihvatljivi i oni mogu da konkurišu onog momenta kada, znači, daju grlo ovlašćenoj klanici sa svim potrebnim papirima koja definiše pravilnik, mogu da dođu i da podnesu zahtev, ali opet kažem, postoje tu i neki rokovi, po košnici pčela je takođe 720 dinara po jednoj košnici, tako da otprilike prošle godine je u maju mesecu bilo za pčelarstvo podnošenje zahteva, vidjet ćemo kada će izaći pravilnik za ovu godinu. Tako da, apsolutno, svaka grana poljoprivredne proizvodnje, bilo biljne, bilo stočarske, ima subvencije, tako da je široka paleta tih subvencija i treba pratiti i konkurse i rokove i, naravno, blagovremeno podnositi.